Иван Иванович, давай держи. Как у вас держи уже? Возьми, не лапу у вас держи, что я вам? Знаете ли, сколько ovde интереса се сукобљава между ovde у нам? Прелива се политика. Колко велики земаља ovde мисли да ово Република Српска погрешна прича? Који хоће да каже, људи су, тамо су људи, није важно који је Србин, Хрват, Бошњан. Каже мене један амбасадор западне земље, каже, господин Дудик, шта ви мислите, ево видите у федерацији, хоће се ови немири десно овде у Републи Српској, кажем ја, могу се демонстрације десно, може да простоји ко хоће, ко хоће, мирно, у складу са законом, а онај ко крене у насилје, биће узвраћен. Шта то значи? Узвраћено, брате. Neće niko da pali ovde što smo i napravili. Sad mi treba napravili objekat za palga pa ponovo popraviti. Pa mi čita u istoriji sam popravlja ono što srušimo. Kad ćemo jednom da krenemo, idemo dalje. Kaže, ja sam izašao među demonstrante i pitao sam, kaže, zašto vi demonstrirate? Kaže, gospodine ambasador, otkud on se zna da je on baš ambasador? Kao ga je ušao onako kao niko ne zna. Kaže, ja nisam ni Bošnjak, ni Srbin, ni Hrvat, ja sam čovjek bez novca. Kao da je taj njem rekao i zato on protestuje. Da, kaže me, šta je meni poruka? Pa kažete, gospodin Dodik, socijalna situacija. Jel vi, gospodin ambasador, hoćete da kažete da u vašoj zemlji u Parizu ima ljudi koji nemaju novca? Pa što smo da izlazi prije 3 godine, tamo onu po Parizu, ono što smo ono? Jel imaju ostao novac? Pa pustite tu demagogiju. Naravno da ima ljudi koji teško žive. Zar neko misli da ja to ne razumijem? Da sam ja izolo? Ja živim 30 km od Banja Luke u selu. I isto mi je društvo s kojim sam odrastao, igrao košar, družio se. Ja znam te ljude. I znam kako ljudi žive. Ne treba meni doći neki ambasador i pričati o tom kako se ovde živi. Međutim, ovde su demonstracije usmjerene ka tome da se izađe, sruši sistem i stvore uslovi da se uđe u priču, što govori i laje ovaj Mesić kad kaže Dayton 2. Šta on ima da priča na kraju, on je jedan penzioner sa iluzijama koje ovde pokušava da prosve. Ali ja vama to govorim, što se mene tiče, ja sam s njim imao razne dujele. Što se mene tiče, znači neznačajno, beznačajno. Ali vi morate da razumijete da je važno ko šta kaže. I uvijek je važno ko šta kaže. Ko je taj? Šta je Mesić? Ko je Mesić? Pokušao da napravi neku sve međunarodnu karijeru. Šta je Dayton 2? Nema Republike Srpske. Znate što on zagovara? To je ta priča. Čuli ste mnogi po Americi koji sada govore, treba nova konferencija, treba ovo, treba ono. Katrin nešto isto pričala o tome, podustala. Pričao onaj, kako se zove onaj, Kacin onaj, kreten onaj iz Evropskog parlamenta. Kaže, ovo je Evropa, a u Tuzli pale zgrad. Pa kakva je to Evropa gdje se pale? Ja sam mislio da je Evropa tam gdje se dobro živi. Ne znam, je li on bolesnik, ja znam da on komandovao armijom teritorijalnu odbranu Slovenije kad se ubijao naše vojnike. I sad on nama dođe ovdje i prodaje demokratiju. Znate, morate da imate neki stav. Ne možete ići bez stava, majko. Morate da imate stav. Povećao smo bruto društveni proizvod, to znam. 3 milijarde i 100 miliona. Je dug Republike bio 2006. godine kad smo mi preuzeli vlast. Danas je 3 milijarde i 800 miliona. Daleko više u njihovo vrijeme i on galame. Galame, milijarde. To je Željko trebao reći. 890 preduzeća prodao je 10 PDP. I on pričaju o tome kako, evo vidite kao šta se radi. Korupcija, kriminal. Ko kaže da nema tog? Ima naravno. Ima i kod nas bitanki. Naravno da ima bitanki. Ja sam od tvoje volke oče raširio sam da vidim te naše bitanke. I da ja nađem. I tragam za njim. Mora se podijeliti sudbina naroda. Ali ne možete samo galamiti, neargumentovano govoriti i onda pravite priču o varenoj situaciji. Povećali smo plate u prosveti. Kad smo mi došli, bila je plata 400 maraka, sad je koliko, 800 maraka u osnovnim i srednjim školama, možda više. Niti vas pita, niti ima humanost. Niti vam plaćaju škole, niti ima besplatno zdravstveno osiguranje. Ovdje se sve navali i očekuju da je sve država.
Mora da riješi, naravno, ima posao koji mora da riješi. Ali mora se pokrenuti svaki pojedinac. Moramo se okupiti ovdje u solidarnost koju moramo pokazati jedni prema drugima. Zato sam sutra pozvao sve ljudi iz elektroprivrede ovdje Trebinje, da ih kažem. I na neki način saglasio se. Hoću da provedemo jedan postupak u kome ćemo i svake porodice koja nema ni jednog zaposlenog primiti, bar jedno zaposleno i zaposlenog elektroprivrede. Ili u šume, ili u neke druge. Meni ovdje i sada su ustavljali neki ljudi koji su prije godinu dana me molili pa smo nešto pomagali, pa zaposlili, sad treba da zaposlim drugo dijete ili neko. Ja znam da svima trebaju, ali moramo biti humani. Moramo zaposliti bar jednog člana porodice koja nema ni jednog zaposlenog. Mi smo ljudi ako ne vodimo računa o njima. Neće direktori polako. Ima i na direktor, na direktor. Riješi tvornica lanta, nema koga nije napadao. Nema ko nije govorio ovo ili ono. Isti onaj koji upropastio Trebinje, sve što se uvodi upropastio, kako zove onaj Buvač, kako zove onaj? Što je bio direktor tamo u Trebinje? Ha? Kako? E, taj. Ja ga slušam na televiziji, kad malo nisam razbio televizor, bilo mi žao kuplu prije tri dana. On priča o poštenju. Upropastio, kako se zove, tvornica lata, upropastio Novoteks. I on priča kako nešto ne valja. Ko si ti majstore da priča? Zabiju se u mišu rupu, bolje ne šuti. I tetku i sve u... Naravno. A ostali su mnogi dobri ljudi. Tu nepravdu moramo polako ispraviti. Ne kažem da ljudi ne zaslužuju da budu i da rade. Ali isto tako moramo da se osvrnemo i da pogledamo i da budemo solidarni. Samo to može spasiti Republiku. Nema bez Republike nikog od nas. Ni meni, ni vas. Ja sam samo jak. Zato što sam imao vaše glasove. Se ja bavim politikom, sam ti to smijem dobro. Džabe, ja ga pratim kad isključi ono... Jesam progovorio, odmah uključio. Što to nagatalo onako iz napada? Ha? Pa ti ništa ne znaš, vidim je. Bolje vi znate. Vama je prisa. Što se tiče Bosne i Hercegovine, mi smo slučajno tu. Mi smo u nju ugura. Ja ne vjerujem. Nismo mi avanturisti. I nećemo da radimo da bi imali još veće sankcije i probleme. Stvar će sazriti. Bosna ništa ne funkcioniše. Posvađao se oni dole, oni Bošnjaci, znaš, zove me ovaj, Radončić, kaže, molim te ovaj, ej, nemojte, kad bude ono glasanje o mojoj smjeni, tam za ministra bezbednosti, kada je to nešto, ništa nisam. Kaže, nek tvoji glasaju, znaš, kaže, ja dobro, veoma rado. Kaže, na dan glasanja zove on mene, kaže, ej, daj, molim te, pogrešio sam, bilo, alo, ono, ne bi si igra s nama, pa mi jedno dočekao da se snimimo, sad treba da se promijenim. Da. Pa vidiš odmah u dnevnom avaz, odmah je, dodikne valja. Ali dobro, to je sve stvar politike, taktike. Ne znam kazi. Jel' dobro, Karne, da nije? Mnogo ovo. A? Šta ne znaš? Nije dobro, nije dobro. Znao sam da ne znam ništa. Šta god da ja pitam, ne znam. Dakle, nije crno i ne, dajete ljudi. Nije lako, ali nije izgubljeno. Ja sam došao da vam kažem da je Republika Srpska bezbedna. Ja sam došao da kažem da Republika Srpska nema nasilja. Ja sam došao da vam kažem ovdje da smo organizovane grupe kriminalaca razbili u čitavoj Republike Srpske. Sjetite se 2005. godine Trebinje, istočnog Sarajeva, Banja Luke, Bijeljine, svih gradova. Sjetite se krađe automobila, mnogo čega drugog. Nije imala nikad bolje odnose sa Italijom ko što ima danas. Republika Srpska nije imala nikad bolje odnose sa Srbijom ko što ima danas. Republika Srpska nikada nije imala veću i bolju saradnju sa Rusijom kao što ima danas. Malo, a? Malo li, da? Da vidim ko će više da uradi. Bio sam prije nekoliko dana i dobio najviše odlikovanje za širenje vjere pravoslavne u pravoslavnim zemljama. Svake godine tu nagradu daju jednom državniku, znači on smatra mene državnikom. Thank you.
E sad sam guvatio, nije bio uključen. Pa da ponovim, a? Razgovarao sam na najvišem nivou. Ne mogu ja vama svašta reći šta sam tam čuo i šta je me rečeno. A Republika Srpska danas može da napiše pismo ruskom ambasadoru u Savetu bezbednosti u Njujorku i da kaže da je naš stav o nečemu, taj ambasador sidaće se Savet bezbednosti reći. Nikada to nismo imali. I šta je sad treba promijeniti? Politika. Mnogi iz SDS-a koji su se obogatili nisu htjeli da vam se jave na telefon. A od mene nije očekivao. Pa sam ga prijatno iznenadio. Ali ja sam tamo išao da kažem da su ti ljudi žrtvovali svoje porodice, svoj komoditet. Mogli su da se povuku i da žive ovako kao mi. Ali oni su se borili za Republiku Srpsku i ne smije Republika Srpska da zaboravi. Ni Radovana Karadžića, ni jednoga ko je bio kako, nikoga. Ja ne tvrdim da neki od njih ne treba i da bude odgovorni. Ni Mladića, ni bilo koga drugog. Rat je bio takav kakav jeste. Mnogi iz SDS koji sad imaju vile i kuće po Beogradu nisu smijeli ni da se jave, jer su se bojali sebe. Eto kako je Karadžić imao saradnik. A onda on priča o patriotizmu. Kom patriotizmu? Izvinite, molim vas. O Milorad Dodik, u mom učešću. Evo Mirka ovdje, s njim sam proveo sve godine u parlamentu. Jer naš rad u parlamentu bio dio naše ratne obaveze, jeste. Bio sam mobilisan, bio komandir vojne policije na aerodromu u Banja Luci i onda je krajem 92. godine došla naredba da se skinem i da se stavim na raspolaganje parlamentu Republike Srpske i sjećate se da smo po čitavoj republici tih ratnih godina imali zasjedanje. A on kaže, gdje bio Milorad Dodik? Pa eto, bio sam tu. Jesme vidio? Ja sam jedini od tih iz tog ratnog rukovodstva koji je ostao u politici. Ja sam privržen toj ideji. Nema greške onome što se radilo tih godina. Uvijek spin. Znači, jedna stvar možeš da vidiš na različite načine. Meni, ja u Bijeljini, kad sam imao tribinu, kaže, javi se jedan čovjek i kaže, gospodine predsjedniče, imam dva sina, treba vam pomoć za posao. Ja kažem, sačkaj me tamo, daj mi telefon. A na dnevniku BN televizije kaže, ako hoćete nešto da završite u Republici Srpskoj, samo se Dodikovo četiri oka. On to tako vide, ali to nije tako. Nije, Vukane, tako, džabe se srudiš. Drugčije, ja sam sam htio da pomognem. Ja sam sam htio, slušao sam kad su najavljivali promjene, kad su najavljivali ovdje, u Trebinji, pa ovo, pa ono, pa lopo, pa ne valja ovo, pa ne valja ono, pa ne valja čuk, pa ne valja, a sad bi čuk, ali gledaj. Pa smo vam uradili ovdje neko obilazi, pa smo uradili sve što smo mogli uraditi. Uradili sve. I nismo prošli, okej. Nema veze, u redu, nije bilo dovoljno. Jeste zadovoljni s ovim? Šta radi on? Kao njemu je važno da se svađa s predsjednikom Dodikom, da onda je onda važna ličnost. Znaš koliko on mene zanima? Ko sto sijan. Ja sam ovdje došao, a zbog svih tih laži iznešenih, nikada nisam nijednu odluku za Trebinje zaustavio. Čekamo da riješe ovo pitanje obilaznice ovdje opštine da plati. Što to ne završe? Da završimo obilaznicu oko grada. Koja se čeka ne znam nija koliko godine, još desetaka godine. Ono što mi možemo, mi ćemo završiti. Ali da bi to uradili, moramo sarađivati. Došao sam, sjeo ovdje, sjedli smo u Elektroprivredi, pozvali smo sve ljudi iz Hercegovine, rekao, ljudi idemo da radimo, pustite to, ovo je vrijeme, prošlo vrijeme izbora. Šta sve hoćete? Ja vodim sastanak. Ja, dakle, koji mogu, koji misli da s Bogom dam, ali da ne bo nešto bio važan, eto vam ga vama, pa vi rato njega što ćete. Mene ne treba. Želim da vam kažem da Republika Srpska je stabilna, mirna i...